taj film je takođe drugačiji od onoga što sam ja do sada radio. Ja ne volim mnogo biografske filmove i robovanje tome šta je bilo tačno po istorijski. Međutim, ovo je jedna interesantna okolnost da je Petar Kočić umro ovde u Beogradu u Ludnici na Gubarevcu, 1916. pre 100 godina. I ono što je još jedan moment koji je različit od svega drugog je to što je ta Ludnica bila poslednja slobodna teritorija Srbije. Vlada i vojska su bili na krfu, zemlja je bila okupirana, a jedna duševna bolnica je bila neka vrsta azila za sve one koji su slobodno mislili. Ne samo za ludake, nego i za neke ljude koji su se tu sakrivali i za lekare koji su održavali jedan veoma, po teškim okolnostima, jedan veoma važan moral. Tako da je ta okolnost, pored toga što je to film o Petru Kočiću i njegovim poslednjim danima, koji su vrlo tužni, vrlo tragični, on ne zna mu se čak ni grob, jel? To je takođe priča o tome kako duh može da opstane i u najstrašnijim okolnostima, čak i u okvirima jedne duševne bolnice.